Sa nama u studiju Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Hvala što ste ovde. I dobro jutro, šta se dogodilo u ovom delu grada? Pa kao što ste čuli, u 4 sata i 17 minuta došlo je do havarije. Ta havarija je velika. Čega, cevi vodovodne? Cevi vodovodne, to je magistralna cev koja je FI-500. Znači, pored toga postoji FI-800, to su i FI-1500, to su jedna od najvećih cevi koje mi imamo. Kada se odmah su na teren izašli, naravno, vatrogasci, policija, posle nekog vremena stigli su i dežurne ekipe vodovoda. Mi u ovom trenutku zatvaramo sve šahtove kako bi se u stvari zaustavio taj protok vode. Vidite da je već dosta toga zatvoreno, tako da vode ima manje. Šahtovi su bili puni vode da su ljudi iz vodovoda bukvalno morali da rone da bi zatvorili te šahtove. Da rone? Da, da, bukvalno da rone. Uspeli su da spreče veću havariju na cevi koja je FI-800. Međutim, desila se jedna manja havarija na FI-250 u Ignjata Joba koja je malo iznad gore. Ta havarija je pod kontrolom. Vrlo brzo će biti zatvorena voda. Čim to bude zatvoreno... Da, to se dešavalo jutros, to vidite koja je sad razlika, recimo, odnosno na ono što smo malo pre videli. Koji su razlozi da dođe do ovakve havarije? Situacija je takva da u Beogradu prosečna starost vodovodnih cevi je oko 30 godina. I postoje različite razloge. Neki put postoje neki razlozi koji nisu samo do cevi. To će se naravno ispitati, ali naše cevi su stare i mi moramo da obnavljamo godišnje negde oko 4-5% cevi kako bismo imamo recimo delove grada da imamo po 70-80 godina stare cevi. Ali da li je ovo prilika sada da ako se ispostavi da je to u pitanju da se bar u ovom delu grada obnovi? Sasvim sigurno pravi se procena i ako se pokaže da je to samo zbog starosti cevi, mada ne mora da znači ovako veliki fine, znači da cev nije stara sigurno 30 godina, sigurno će se preduzeti mere. Ono što želim da kažem, to je, znači mi ćemo prvo kao grad nadoknaditi štetu svim građanima koji su imali štetu. Danas će izaći komisije koje će ustanoviti štetu. To su komisije opštine Voždovac koje po zakonu to treba da urade. Drugo, mi ćemo u narednih sat vremena objaviti dinamiku popravke. Kako sada stoje stvari, ja sam pričao sa direktorom vodovoda pre nego što sam ušao u vaš studio. Znači, deo ljudi koji žive oko samog Dušanovačkog mosta, tamo do isključenja za braće Jerković i Medak tamo pored puta, moguće da će imati neko isključenje, ali najverovatnije će ostati samo smanjeni pritisak i za sad vremena ćemo tačno znati, svi će građani znati kakve će posledice biti u toku dana dok se bude sabirao štetu. Da, vratim samo na trenutak. Da li ste rekli sada da ćete popisati štetu i da ćete ljudima nadoknaditi? Tako je po zakonu, da će, znači, ljudi koji su pretrpeli štetu zbog pucanja vodovodne cevi imaju pravo na naknadu štete. Izaći će popisni komisije, utvrditi štetu, proceniti se štete. Nisu nije to samo ova kuća koju ste videli, ima tu i automobila koji su oštećeni, tako da ja sam... I to ćete popisati sve. Naravno. Da li mogu da vam zamolim da odmah posle ovog razgovora ga ponovo pozovete telefonom direktora vodovode i pitate sledeće da se provere navodi našeg sagovornika. On kaže, zajedno smo radili malo pre, zvao ga je od 4 do 7 ujutru je zvao vodovod, kaže da se niko nije javljao na telefon i također naš sagovornik kaže da su celo leto tamo ljudi prijavljivali kvari da celo leto niko nije dolazio. Da li je to moguće? To ću proveriti, pošto sam ja to čuo sada u prilogu i ako je tako, neko će zbog toga odgovarati. To je inače jedan od razloga zašto smo na poslednjoj sednici Skupštine grada u prošloj godini doneli odluku da tokom ove godine centralizujemo call servise svih javnih preduzeća, da budu na jednom mestu kako bi imali apsolutnu kontrolu nad tim šta ljudi prijavljaju i da li je preduzeće izašlo. Kao što postoji jedan broj za hitne službe i šta se desilo po tim prijavama. Upravo zato se ne bi desilo da ljudi zovu, a da se niko ne javlja na telefon. Inače, tamo su dežurne ekipe već bilo pre 5 sati, tako da to što je pozivano telefonom ne znači da ekipa nije bila na terenu, ali s druge strane, nedopustivo da se niko nije javio na telefon. Zato postoje dežurni telefoni. Čak oni kažu da su oni sami isključili struju, iako im niko nije rekao, odnosno da li u ovakvoj situaciji neko mora da naredi ljudima da isključe struju, ljudi ne znaju da se ponašaju u ovakvim situacijama. Ja kada bi bio sada strogo formalista, bi vam rekao da nije nadležno zgrada da sada objašnjuje ljudima da li treba da isključe struju ili ne. Ali kada se desi ovakva havarija, svi treba da budemo na terenu i treba da pomognemo ljudima maksimalno. Svakako da je neko treba da im kaže i uvek je znati sami da isključite struju ako vam uđe voda u kuću. To svako od nas bi sigurno uradio. Hoću da kažem, iz ovog priloga sam čuo da se niko ne javi na telefon. To ćemo nas da proverimo. To je razlog zašto hoćete da objavite tu informaciju na vašem Facebooku. Mnogi ljudi prate. Naravno. Pa ja sam jutros prvi objavio i šta se dešava, što sam vama ispričao, to je već jutros
oko 7 bilo na mom Facebook profilu. Umeđu vremenu, kažem, sad sam se čuo sa direktorom vodova, za manje od sat vremena znaćemo tačno koliko će trajati sanacija. Znači, kažu da su celo eto zvali i prijavljuju kvarove i da su jutro od 4 do 7 zvali i da se niko nije javio na telefon. Iz našeg Belkoma kod gospodina i razgovarat će s njim. Interesuje me šta su prijavljivali, zašto se niko nije javio, iako je to tačno, nemam razloga da sumnjam da je tačno, zašto čovjek ne bi rekao da je netačno, neko će zbog toga odgovarati. Ali moram da kažem, ljudi naravno komuniciraju sa javnim preduzećima. Ono što mene nervira, a to je što sam mnogo puta čuo primetbe da se niko nije javio na telefon. Ako ste deo komunalnog sistema, ne znači da možete da rešite sve probleme. Ali ono što je osnovno, možete ljudi da se javite na telefon. Dobro, ali da ne ocenjujete sada unapred, ne znate što se dogodilo, proverite pa objavite. Ono što je osnovno, možete da se javite na telefon i da kažete, bit će popravka ta, desilo se to, dobit ćete informaciju za sat vremena, za dva dana. I to je zbog toga, to je razlog zbog čega ćemo centralizovati te službe. Jer neću više da dolazim u situaciju da neko kaže, zvao sam neko preduzeće, neko se ne javio. Ne, znaće se kad je ko zvao, svi će razgovori biti snimani, znaće se šta je urađeno po tom zahtevu i taj građanin će moći da dobije. Što nismo zvali zbog ove teme slučajnosti. Ali dobro, desilo se. Tako vam je život u gradu. Krenete na posao sa jednom temom, a uvijek da se desi nešto. Naša tema je ta da bi Beograd uskoro mogao da dobije groblje za kućne ljubimce. Time bi se naša predstavnica pridružila svetskim gradovima u kojima se životinje sahranjuju na human način. Tender za izgradnju počivališta biće raspisan u septembru. Izabrana je lokacija u bloku 51 na Novom Beogradu. Šta će sve sadržati predviđeni kompleks, objasniće nam Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda, i Elvir Burazerović, on je direktor organizacije ORKA. Hvala vam što ste ovde i takođe vam želimo dobrodošlicu. Pitamo vas, ko treba da upravlja grobljem za kućne ljubimce? Opcija 1, ako smatrate da to treba da bude grad, opcija 2, ako to treba da bude privatno lice ili privatno. Možemo i odmah da glasimo za opciju 1. A vi za? Ja mogu da glasim za 1 i za 2, ali u ovom slučaju definitivno za opciju 1. Mislim da grad treba da upravlja ovim grobljem za kućne ljubimce. Da li nama treba takvo reći sada mnogi, to je novo javno preduzeće, a s javnim preduzećem dolaze one priče već poznate, stranačko zapošljavanje, preobimna administracija i tako dalje. Za stranačko zapošljavanje ne znam. To je nešto što ćemo videti da li će tako biti ili neće. Ali ono što sigurno znam je da za groblje za kućne ljubimce jeste profitna delatnost i da ona može da donese solidan prihod i da je vrlo važno da konačno grad ima jedno takvo mesto, pre svega zbog onoga što ono znači, a to znači mesto gde će ljudi koji imaju tako snažnu vezu sa svojim ljubimcima moći da na jedan dostojan i dostojanstven način sahrane svog ljubimca, svog praktično člana porodice, ali istovremeno će grad imati značajne prihode koje će moći onda da usmeri na rešavanje problema. Od 96. godine već postoji ovaj projekat, ali je evo do ovoga jutra samo na papiru. Pa ja ne znam da li vi možete meni da zamislite mlađeg 30 godina. Znači imao sam 10. godina i čitao sam najave grada Beograda u časopisu Zov da će osnovati groblje za kućne ljubimce. Nažalost, svakih nekoliko godina dobijamo te najave da ćemo imati groblje za kućne ljubimce. Verujte mi da je zaista tako bilo, evo 30 godina. I evo i pre par godine je bila najava, evo je opet najava i sad samo ostaje da verujemo, odnosno ostaje da se nadamo da će ovo zaista biti poslednja najava. Dobro, ali kako vi kao nevladin sektor možete ljude koji su na vlasti, evo ga jedan ovde predstavnik vlasti u studiju, da nekako, da li je gruba reč, ucenite, da ih primorate, da oni urade ovo, da realizuju ovaj projekat, kako bi se recimo sprečila zaraza? Da li je moguće da dođe do velike zaraze ako se kućni ljubimci sahranjuju po parkovima, bilo gde? Pazite, mi nikad ne radimo sa ucenama i stvarno ne funkcionišemo tako i ne razgovaramo nikad tako ni sa jednom vlašću, ali smo sistematski i ovo i prethodne vlasti skretali pažnju da postoji 56% ljudi koji ima kućne ljubimce, da su kućni ljubimci deo porodične slike. I da li vam oni kažu mi to razumemo ili kažu imamo i prečih stvari? Da kada on ugine, ljudi bacaju u kontejner leš ili zakopavaju u parkovima i da je to zaista sramota da grad Beograd nema groblje za kućne ljubimce. Svaki put smo dobijali ove
lepe želje i da kažem neka obećanja da će to tako i biti i do dan danas se to jednostavno nije desilo. I ja se sad zaista samo nadam da je ova najava koju će gospodin Vesić ovde izneti će stvarno biti rezultirati grobljem za kućne ljubimce. A ta najava je da će u septembru biti raspisan tender za... Za izgradnju groblja za kućne ljubimce. Prvo, hvala vam što ste rekli da se 30 godina priča o tome. Zaista se priča o tome 30 godina, ali da bi se nešto realizovalo moraju da se preduzmu koraci koji naprosto moraju da budu završeni. Jedan od najvažnijih koraka da se uradi projekat. Znači, Saobraćajni institut SIP u ovom trenutku završava projekat za prvu fazu groblja za kućne ljubimce. Mi imamo odvojen novac u budžetu, u Direkciji za građevinsko zemljište iz Beograda. U ovom trenutku, pa znate sad, ne znate dok ne raspišete tender koliko će koštati, znači imamo okvirnu sumu, pa na tenderu dobijete cenu. Ono što želim da vam kažem, to je znači da će tokom leta taj projekat biti završen, što znači ćemo mi biti spremni da u septembru raspišemo tender za izgradnju prve faze. Trenutno smo potpisali ugovor sa Saobraćajnim institutom SIP za izgradnju i druge faze. Druga faza podrazumeva izgradnju samog, znači osim samog kompleksa groblja, znači podrazumeva izgradnju centra za spaljivanje animalnog otpada. To je nešto što će se raditi u drugoj fazi. Groblje će se nalaziti, kao što ste sami rekli, u bloku 51, tamo blizu hotela Nacional, znači južno od autoputa. Prostiraće se na 1,54 hektara. Znači, tu će biti prostora za oko 2300 mesta. Šta će da sadrži sve taj kompleks? Znači, kako uopšte izgleda to groblje? Za kućne ljubimce? Kao i svako groblje. Drugo, ono što želim takođe da vam kažem, neće biti novog javnog preduzeća. To će biti pod postojećim javnog preduzeća koji se inače bavi sahranjivanjem pogrebne usluge. Tako da će to biti u okviru istog preduzeća. S tim što će u ovom slučaju i veterina Beograd imati određene nadležnosti s obzirom na specifičnost same usluge. U Srbiji, znate, ne postoji groblje kućnih ljubimaca, bar ja ne znam da postoji zvanično groblje koje je na ovaj način sagrađeno. Kažu da je procena da ima oko 400.000 kućnih ljubimaca. Pričao sam sad pre emisije s gospodinom Everom, on misli da ima i više. Moguće, i to je također jedan od problema što ne znamo koliko ima kućnih ljubimaca. Procena da u Beogradu ima recimo između 60 i 80.000 pasa. Ne znam da li znate, ali recimo samo oko 20-30% pasa je čipovano, vakcinisano. Taj procenat raste, hvala Bogu. A šta sa ostalim psima koji žive sami na ulici, da li će i oni tu biti sahranjivani? Pa to je drugo pitanje, ali ono što ja želim da vam kažem, ja ovo izgradnju groblja za kućne ljubimce prvo razumem kao civilizacijsku tekovinu. To je nešto što Beograd treba da ima, to imaju i mnogi evropski gradovi. Ja i na tome insistiram poslednjih nekoliko godina u gradu i srećan sam što smo došli u situaciju što ćemo ove godine početi. A drugo, razumem kao skretanje i teme, da otvorimo jednu temu, generalno kako se odnosimo prema kućnim ljubimcima kao društvo i šta možemo još da uradimo kako bi se odnosili civilizovano i kako bi ovu oblast uredili onako kako, makar kako je urađeno u nekim drugim zemljama. I to je sada nešto čemu ćemo raditi. Ja ću naravno pozvati narednih dana na sastanak gospodina Elvira i Orku i još organizacije koje se time bave da vidimo šta Beograd može da preduzme, jer nije sve u nadležnosti lokalnih samouprava, šta više najveći deo nije u nadležnosti lokalnih samouprava, ali možemo zaista puno stvari da uradimo, da iniciramo određene izmene zakona, sprovođenje... Da li vi već imate spremne odgovore na sva ova pitanja, spremne podatke? Ako mogu samo da kažem, ne znam da li znate, ali skoro 25 miliona evra je isplaćeno zbog ujeda pasa od strane lokalnih samouprava. Za koji period? Pa, za 6 godina. Eto, čuli ste, gospodine. To su podaci naše organizacije. To su zvanične podaci. Zamislite šta smo mogli da uradimo na zaštiti kućnih ljubimaca za te pare. Hoću da kažem, izgradnja groblja kućnih ljubimaca je važna. Civilizacijska je tekovina. Drago mi je što to podržavaju organizacije koje se bave zaštitom životinja. Normalno da podržavaju to, ne vidim nikoga ko to ne bi podržao. Srećan sam što to radimo. Ali s druge strane, ovo je samo početak rešavanja ove oblasti kako bi zaista afirmisali odgovorno vlasništvo, zaštitili i ljude, a i kućne ljubimce. Imate sve podatke da im date odmah i da se iskoristi situacija sada kada očigledno postoje raspoloženje. Imamo podatke, ti podaci su dostavljani, ali ovde nije tema grad Beograd. Grad Beograd ne može da reši problem napuštenih životinja, niti jedna lokalna samouprava ne može da ih reši. To je istorija i praksa pokazala. Ko to može da reši? Dolazi iz Ministarstva poljoprivrede i mi smo ovde, Srđane, više puta o tome govorili. Jesmo, da. Da je neophodna nacionalna strategija i ozbiljan plan za trajno rješavanje problema i on je moguć. I ono što mogu da konačno kažem kao dobru vest jeste da je Ministarstvo konačno čulo naše zahteve i da su načelno doneli odluku da će kreirati jednu nacionalnu strategiju. Ono što sad nas brine jeste da to ne postane još jedan papir u nizu, još jedan dokument u nizu, nego želimo da to bude stvarno jedan plan trajnog rešavanja. Mi smo govorili o tome, ali zbog gledalaca da ponovimo. Važno je da fokusiramo na uzrok.
da vidimo šta je uzrok napuštanja životinja, odnosno šta je uzrok napuštenih životinja, a to je svako napuštanje, to je prekomerno razmnožavanje i moramo da pokrenemo masovne akcije sterilizacije, stroge kazne za napuštanje. Mi predlažemo, kao što isto znate, ovde smo govorili da napuštanje životinja bude krivično delo i verujemo da će Ministarstvo pravde prepoznati tako nešto. I samo tako možemo rešiti problem. Ministarstvo poljoprivrede je sada na potezu, a od grada Beograda očekujemo podršku, zato što je u interesu grada Beograda. Da vidimo šta kažu gledalci. Pitali smo vas ko treba da upravlja grobljem za kućne ljubimce. Vi kažete grad 86%, privatnik 14%. Na sajtu B92 grad većina glasova, 210 glasova je za grad, za privatnika 112 glasova. Time smo i završili ovu temu, ali ćemo na samom kraju razgovora otvoriti još jednu novu političku koja se odnosi na vas. Dobili ste naslovnu stranu. Ne, ste vidjeli. Jeste vidjeli vi... Ja sam je, naravno, još... Dakle je ova fotografija... To je inače fotografija... Potemkinova sela Gorana Vesića, tajne budžeta grada Beograda. Ako mogu samo da vam pokažem novine? Šta? Možda je ovo. Znate, ja sam završio u srednjoj školi. Moje zanimanje pre nego što sam završio pravni fakultet bio novinar saradnik. Imao sam, naravno, predmete koji se tiču oblika novinarskog izražavanja i tako dalje. Nas su naši profesori učili kada stavite nešto na naslovnu stranu ili nekoga na naslovnu stranu, onda je to centralna tema u novinama. Kada otvorite ove novine, vidite da je ovo tekst koji se nalazi na 34. strani. Šta hoćeš kažeš, da mi je krivo sada što niste centralna tema? To govori o profesionalnosti Milana Ćulibrka, koji inače u prošlom NIN-u u svom uvodniku napisao da sam rekao da ću zasaditi 5 miliona stabala u Beogradu, a onda na poslednjoj strani objavio moju izjavu koju sam rekao da ću zasaditi milion stabala. Čekajte, ali nije to bilo... To vam samo govori o jednoj drugoj stvari. Pošto im je centralna tema, raspad piše ko je upropastio protest 1 od 5 miliona, oni naravno o tome ne smiju da pišu, i onda lepo uzmu tekst sa 34. strane. Protiv čega ja nemam ništa protiv, ja mislim da ne smiju da pišu, pa to je njihova politika. A inače, ta slika, kad smo već kod te slike, je slika iz šahtova Beogradskih toplana, kada sam letos otkrivao nelegalne kablove SBB-a koji su postavljeni bez plaćanja ikakvih dažbina građanima Beograda. Bez dozvola, bez plaćanja dažbina. U gradskoj kasi nije predviđen nijedan od 6,5 milijardi evra, koliko je Goran Vesić najavio da će uložiti i da Beograđanim olakša disanje. Zato će im gondola olakšati novčanike za 420 miliona dinara, jarbol za 327 miliona, fontane za 50 miliona, rekonstrukcija 4 bulevara koja je trebalo da bude već završena za 1,3 milijarda. Hvala što ste mi pitali. To vam inače govori još jednom o kakvim su, nažalost, moram da kažem, ekonomski diletantima reči. Kada kažem da će Beograd uložiti narednih 5 godina 6,5 milijardi evra, mi smo 2016. doneli plan kojim se reguliše smanjenje aerozagađenja. Sve se to nalazi u planovima naših javnih preduzeća i nalazi se u planovima naših sekretarijata. Da su čitali na planove, videli bi da to postoji i pošumljavanje, da postoji i gašanje individualnih kotlarnica, da postoji i kupovina autobusa, ali naravno Ćulibrk ne zna da pročita budžet, jer da zna da pročita budžet ne bi pisao ovakve gluposti. Ali, pored toga, moram da kažem... Bez takvih ocena, molim vas, ali precizirajte šta ovde nije... Nije to tačno. Prvo, to nije tačno. Nije tačno da nije predviđen dinar za smanjenje aerozagađenja. Znači, to je takva netačnost. Kao kad smo mi rekli da danas ne sedimo u studiju TV Prve, nego sedimo u studiju CNN. To je takav nivo... Dobro, liče. Dobro, nadam se da vi želite liče. Ono što želim da vam kažem, to je da smo mi u prošlom uvodniku je napisao, dakle, gradu 6,5 milijardi. Da je čitao naš plan za smanjenje zagađenja, vidio bi da je jedna od najvažnijih mera izgradnja metroa, koje je 3,86 milijardi, koje finansiramo zajedno sa Republikom Srbijom. Da vidio bi da je jedna od mera takođe izgradnja Beogradske železnice, znači gradske železnice, da nam treba novih 600 miliona evra. Prema tome, vidio bi sam da to nije tako, ali nažalost ovo vam je novinarstvo gde oni čitaju izjave, dovoljno je da pročitaju prave od toga. Ovdje pišeš 300.000 evra planirano za izgradnju portala Gradskog sekretarijata za saobraćaj, pa onda skoro 390 miliona dinara namenjeno za uređenje i popločavanje javnih prostora. Vesić je najavio da će za 7 godina GSP da neće da koristi nijedan dizel autobus, ali nije objasnio zašto je onda grad Beograd lane potrošio skoro 50 miliona evra za kupovinu 70 ruskih i 174 kineskih autobusa sa dizel motorom. Ti autobusi koji smo kupili prošle godine su sa Euro 6 motorima Step D, po najnovijoj regulativi Evropske unije. A zamenili smo autobuse koji su bili imali motore Euro 2 i Euro 3.
Kao što sami znate, Euro 6 motori troše mnogo manje i oni su mnogo više ekološki prihvatljivi nego što su Euro 2 i Euro 3. Da Čulibrg zna nešto o tome, onda bi on to pisao. Ili već ne znam ko je ovaj tekst pisao, nije važno. Ono što želim da vam kažem, mi ćemo zaista kupiti ove godine 200 autobusa na gas. I grad Beograd neće kupiti više ni jedno vozilo koje ne ide na komprimovani gas, koje nije hibridno ili koje nije električno vozilo. Svake godine, pošto ćemo ove godine kupiti 200, naredne 4 godine ćemo kupovati po 80. Za 5 godina ćemo imati 520 autobusa na prirodni gas, za 7 godina ćemo imati sve na prirodni gas. A da to ne izmišljamo samo mi, dovoljno da vam kažem da je Madrid potrošio od 2016. do 2020. godine 390 miliona evra za kupovinu 697 autobusa. A zašto to nam važno? Zato što hoću da vam kažem da je drugi gradovi već to rade. Da Madrid planira da potroši naredne 2 godine još 525 miliona evra kako bi za dve godine Madrid bio prvi grad u Evropi bez dizel autobusa. Pariz planira da do 2025. zameni 4700 autobusa. Beograd na zamenu. Beograd radi ono što rade Madrid i Pariz. Problem sa ovim ljudima, kao što je gospodin Čulibrg, kad radite nešto što rade drugi, pošto nemaju šta da vam kažu, onda izmišljaju takve stvari. Kažu, strašno što će kupiti autobuse na gas. A onda odu u Madrid pa se slikaju. Mene je uvredilo to što su ostavili na 34. stranicu, a ne tamo na prvu, drugu. Meni je samo žao što gospodin Čulibrg ne sme da napiše da ovo slika gde se pokazuje kako SBB krade građane. Dobro, evo, vi ste rekli sada. To je problem, ali sve ovo. Hvala vam što ste bili... Šta ste to pripremili? Pripremio sam jedan tekst, izvinja se ako možda pokažete gledocima. Ovo je tekst iz Večernjih novosti iz decembra 1969. godine. A zašto je taj tekst važan iz 69. godine? Na ulicu sa gas maskom. To je vreme kad Beograd ima... Ali nas interesuje šta će sutra da bude, ne šta je bilo 69. godine. To samo govori da ovaj problem postoji u Beogradu 51. godinu. Hoćete ga rešiti? Da li ćete da ga rešite? I da prvi put imamo gradsku vlast koja je izašla s nekim merama. Možda ne nisu idealne, možda nešto i bolje da se uradi. Evo ja sad kad pričam sa gospodom iz Orke, sigurno da ono što smo predvideli nije najbolje. Sigurno da možemo nešto da uradimo bolje. Ali mi smo prvi put izašli s nekim merama. Onda vam se nađe neki ovako pametnjaković pa kaže ovo nije baš dobro. Pa smislite ti vi nešto bolje. Ja bih volio da čujem šta je bolje od toga. Hvala vam što ste bili gostao programa. Samo da čujemo kad gospodin Vecić misli da to može da se realizuje. Iskoristite priliku. Počećemo u septembru da gradimo. Kao što znate, to nisu obimni radovi. Tu će se raditi samo jedna administrativna zgrada i bit će kapela i ono sve što se radi. Ono svečana sala nije kapela. Znači, to nisu veliki radovi. Ja sam sigurno da to može se uraditi u nekoliko meseci. Pričamo o prvoj fazi bez spalionice. To znači sledeće godine? To znači da sledeće godine u ovo vreme, ja sam apsolutno siguran da možemo da imamo groblje kuće. Sačuvajte ovu izjavu. Sačuvajte. Naražite na CD, znate kako se kaže. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.